Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah! Pozdrav svima, dobrodošli u novi Zumba video! U današnjoj epizodi otvorit ćemo veliku, neverovatnu, legendarnu kasicu prasicu level 9 od 20.000 gemova. Da, dobro ste čuli, 20.000 mrtvih gemova ćemo potrošiti na ovu kasicu prasicu, ja ću se vratiti 17, ali dobro, nema veze, to je to. Danas ćemo, šta imamo, ili neki misiju, nešto ovo, onaj igrat ćemo nekog drugog, prošli put smo igrali ovog baka. Igrat ćemo, kornjača smo digli dosta visok level, ima malo trofeja, mora da nam se oduži kornjača, da nam vrati tih trofeja, da nam skupi tih trofeja, a vi morate se odužite i da naručite jednu Supreme Nexus šolju, samo 650 dinđi, u sopu, gledaj, molim te, kakav remek delo, kakav jednostavno lepota prirode, evo, dobili smo kafu, ju, odmah zlata pumparica, ajde, bum, umri, malo ćemo se sakrijemo, će on još doradi, ja, tačno sam ugasio ovo, kad nije isteklo. I gotova si, gotova si, gotov si, gotov si, gotov si! Vidio, opet me bacio. Gotov si, gotov si! Možda bežiš, ali možda se sakriješ. Vidi ga, vidi ga, vamo ide. Vidi ga što juri! Ovog sam puknuo, ali ti mi nećeš pobeći. Nećeš mi pobeći. Ta. Vidio! Da li je sago se uza... Moram i oduzmem. Ju, druže. Jel moguće ga jurim toliko? Jel realno? Jel realno? Druže, još ću da umrem. Gle šta mi rade. Gle šta mi rade, molim te! Jel se nahilovo? Jeste. Realan. Jel realan lik? Pucaj ga. Ne, gde puca tamo? Će izgoreti. Ju, druže, šta je o? Imamo dva helta. Daj, brate, ne! U životu nisam brže umro. A to je to kad se jurim nekog da ga maltretiram i onda ga poduvam ga naravno na kraju. Jer se previše zezam i sprdam i ne mogu da verujem šta mi se desilo. Bar imam Supreme Nexus termošolju. Malo da pijem, malo da uživam. Naručite i vi vaš, samo 650. Pazi, ja kupim ovo. Treba odmah brže da se ide po 3 itemi po estra žare. Ovako ćemo ga ubijemo, bravo. Ćemo pokupimo ovo. To je to, ne zanimaju me ove životinje, nije mi cilj da ih ubijam. Idemo, tražimo stražare, stražari, stražari, gde ste, gde se krijete? Pokažite svoje njuške smrdljive. Zlostavljate životinje, sram vas bilo, sad ćete vidjeti šta ubijaju stražare, bok te, joj, joj. Puf, promašao sam ga naravno. A sad ću opet da ga jurim i umreću, gledaj sad. Neću da umrem, neću da umrem, bam, umri. Uuu, dva zlata, ajte malikima! Iuuu, pa ovo je najbolji ulov ikad. Evo, svoj sakrije, jeste. Aleksa, zdravo Aleksa, zbogom Aleksa, druže moj. Žao mi je što ćeš ovako brzo da nastradaš, ali dobro šta da se radi, neko mora i da umre. Hvala ti, dobio si mi, dao si mi štit. To su zajednički, zajednički napori da se ja pobedim u ovoj partiji. Ne možeš ti, ali mogu ja. Ovdje neko. Jeste, našao sam te, prijatelju. Vidio, vidio, bum. Ali sam promašio. I što pliva lig, brate. Drž ga. Drž ga i on ima nešto zlatno, 100%, čim bega toliko. Ne bi toliko begao da nema nešto zlatno. Iskoristit ćemo ovaj štit. Isi tu, isi tu. Bam. Ahaha, kako si glup! Dva puta ga zveknem nistu foru. Kako si samo glup. Kako si samo glup i tup. Ko tupak si tup, ko glupak si glup. Ne mogu da verujem kako je glup ispao. A, jao, brate, šta sam uradio? Šta sam mu uradio? Šta sam uradio? Drž ga. Ajde, nekog... A, ovamo ide vatra odavde. Ajde, ali idemo na drugu stranu, nema veze. Idemo na drugu stranu. Jo. Inače, imate i najjače majice, Supreme Nexus majice sam ja sada nosim duks, pa mi se majica ne vidi. Majica mi ispog... Jo, vidi ga ovaj, vidi ga ovaj, zdravo! Vidi ga, vidi ga, molim te, vidi ga, molim te. Brate, promašio sam ga dva put, ne udovarim, ja inače ne promašujem ovoliko. Vidi ga, molim te ga, vidi. Opet sam promašio. Brate, gdje što mi bega? Ubit će te bik, ubit će tebe bik. Iskopat će tebe bili. Ajde vamo. Jel zgubili? Nisu. Ajde vamo sad, ajde sad. Bam. Dobro, ja ću štit. Dobro, fino. Pa se malo ovako zamenim udaraca, pa... Ja uvijek promašim ovo koplje, ne mogu da verujem. Bravo. Uuu, nećeš ga majci. Nećeš ga majci. Nećeš ga majci.
Ne! A, tamo sam tema pokupim itemi, ne mogu pokupim ništa, jer sam ubio i finalnog lika. Zrekao sam ga ko idiota, ko budalo, bravo, pazi ovo. Zvezdice, kutije, odlično, super, divno, sjajno, bajno, bravo. Bravo, bravo ljudi moji, bravo, odlično. Ajde otvorimo ovu kasicu, prasicu, pa vidimo šta ćemo dobiti. Plivaj 300 jari, smo rešili ovo za stražare, ne mogu da ubijem 300 žare, pa to ti je. Pa to ti je, ne mogu stražare da ubijem. Gde je kasica prasica? Kasice prasice, dođi molim te. Open now, 20 ljudi, 1000 gemova. 20.000 gemova, 20.000 ne običnih gemova, nego pravi gemova za pare, više ovo, imam 37.000, ovde 20. Bam! Evo je kasica prasica, trese se, zvecka, zvecka, pišite brzo u komentare šta dobijem. Koju novu životinju, znači imam 4 neotključene životinje, pišite brzo u komentare koju dobijam. Da li će to biti Daždevnjak, da li će to biti Steva Orao, da li će to biti, koje još imaju? Ajkula ili pingvin? Ajkula ili pingvin, ajde vidimo. I bit će... Bomba? Molotovljeva? Dobro, ajde, bit će još nešto. 270 pojena za olija. Dobro. 17.000 gemova i 40.000 zlata. I šta, to je to? Ja, realno da nisam dobio novu zumba životinju. Da li je realno? Ovo nije realno, brate. Šta smo još... Ma mora još da smo ključali. Gde imamo karakteri? Oli. Koliko imamo da ga dižemo? On je level 8. Sad je level 10. Ne, 9, brate, ne znam da brojim. Dobro, Oli, bravo legendo, pa je level 10, pa dobija novi item, dajemo mu kafu. Evo ti, Oli, kafica jedna, izvoli. Bravo, pa onda, ili mi još za jedna, fali mu 9, ja ne mogu da verujem. Pazi, ovo otišlo zlato, majko mi. Aj, Oli, ja ćemo da odigramo jednu, da vidimo koliko nastupa, s kako nastupa sa kafom. Jel može on da ubije 300 žara? Oli je malo smara, stalo se gura unazad, ali bar se healuje tamo u travuljini. Jo, vidi, ovdje pored šefa smo se stvorili. Oli, pokupi ovo majku u njegovu. Bravo, Oli. Ju, šef ima koplje. Sad ima bombu. A da, on menja oružija. Brate, ispromašivac se ja. A vidi, on ga ubio. O, sram te bilo. Jel uzo? Nije uzo. Ja, on je uzo. Ne mogu da verujem. Ja sad vijam ovu. Brš od mene. Mrš od mene, hoće ga ubiju, ne mogu da ubijem nikog, brate. Pa Oli se gura stalno nazad i onda ja ne mogu da pucam ko čovek, vidio, vidio. Gde on je pobego? Dođi vamo. Jo, sad imam 0 helta, istekla mi ova. Bum, sam ga ubio, nisam. Bum, dobro. Fuck, promaši su. Možda ovako da se guremo brže. Se guremo, kaj njemu, ajde. Bam. Bam, gde si otišao, otišao u more, a? Jo, brate, ništa, nisam uzao, šef je bio tamo, znači, tuklo se nas troje. Aj, bar ćemo pojesti malo trave. Ovako, da se nahilujemo. Pa malo i ovde. Dobro. Gde ovaj? Promašio sam ga, ne mogu da verujem. Jao, žena me zove, stanite. Halo, ženo. Zdravo, zdravo. Ko zove? Zdravo, ženo, kaži. Jesam, kupio sam ljubavi, najlepši. Šta? Kako mi ješ da li sam siguran? O majko milo, pa danas je badnji dan, znam i da danas lažem. Voćkice, kupio sam banane i naranđe. To ništa nisam kupio. Valja, ajde i to ću da kupim, nemaš da brigaš. Dobro. Do 6, tačno u 6 te kupimo, nemaš da brigaš. Punjač, dobro. To je to. Dobro, ljubi, ništa ti ne brini. Samo kaži, samo i pokaži. Sve ću ja ti dam. Eto, ništa se ne brini. Evo, ja snimam video, upravo pozdravljajte fanovi, a Nikolina i Buđa sede malo tamo u kujini. Eto. Važi, ljubavi. Ajde, zdravo, živo. Jao, ne, Bik me napao! Okej, pao je Bik. Jel ono bomba ona jeste? Ali ćeš ti po bombu, a? Evo ti bomba u glavu! Koliko ih ostalo? Jedan samo. Ajde se nahilamo mi. Pazi, ovo sve zlatno ima mali Oli. Zlatnu bombu ka šikaru. Zlatni luk. I zlatno koplje. Sve zlatno. Sve se zlati zlatno. Pazi ga, pazi ga. Pazi li je zle. Zla lisica odmah me gađa. Ovde nema. Ovde. Paf. Ovde nema. Sad će ona priđa, ja ću bacim bombu ovako. Pa će ona pravu bombu. Paf! Dobro, malo smo promašili. PAF! Još smo promašili. Sad ću ovako ovdje da bacimo ovo. Ajmo, malo ću se gurnemo u ovu stranu.
Dobiđemo ovo. Odakle ćeš dođi zla Lio? Aha! Otišla Lio se healo, evo ti healo, vazi joj sad, bam! Tamo nećeš, ovamo nećeš, ovamo, bam! Ihaha! Pravo li u facu! Jedi govna Lio! Ba, tri zlatna oružija, druža moj. 3-4. Dobro, ali ništa ne dobijemo. Hoću dobiti neku nagradu za ove silne trofeje koje sam posvajao, ali stražare i da preplivam nikako, znači. Šta je sljedeća nagrada, leba ti, možda bude neka dobra. 4 poena, znači upucat ću se, majke mi, upucat ću se od ove zumbe. Upucat ću se, upucat ću se. Šta možemo da... Ajde, ništa, još jednu solijem, ajde. Ajde, ako nam je suđeno, suđeno nam je, ali 20.000 gemova potrošite na kasicu, prasicu i dobijete samo jedan item i malo poena za Olija i šta sam još dobio? Malo zlata. Dobro, dobro sam zlata dobio, realno. Realno, nije loša kasica prasica, skroz je okej. Samo, brate, moraš da imaš 20.000 gemova da je kupio, znači, se ubije čovjek. Dođi ovaj stražar da te ubijem. Ajde, bam. Pa ovako ćemo bombu baciti, bam. Ću gubiti bomba. Neće šteta. Evo, a ovo ne može da pogodi nikada ovako brzo pucanje. Šta si bacio? Ništa nisi bacio, kretenu. Kretenu, majmune. Ajde, idemo brže, bam, bam. Šta je ovo, lav? Ajde, idemo po lava. Lave, nadam se da imaš nešto dobro za nas. Nadam se da si sačuvao nešto dobro za nas. Gde si, lave? Bam. Nema tamo ništa. Lave, džabe ideš, nemoj ići tamo. Lave, poslušaj me. Lave. Zdravo, lave, zbogom. Dobar si bio drugo, ostaje si istekla mi kafana, glupo glava, izbacio mi ništa lik, brate, visu da je neki glupa lajde. Inače, samo naši ljudi ovo igrao, gledao, sve naše imena. Dobro, ovaj nije i ovaj nije. Sad ćete vidjeti neko naš, pazi ja sam, 100%, gledaj sad. Hajde se ja maskiram u bure, lepo. A, vam ima bomba, hoće neko da ide po tu bombu, neće, ja sam paketić, ja idem po bombu, javo ga stražar! Bum! Jesam ga ubio, ne, on ga je ubio, realno sam ga promašio. Promašio sam ga, ladno. Evo vamo bomba, ajde, pokupit ćemo healovanje, pokupi healovanje. A ne može pokupi healovanje. Zašto se ovo, kako se ovo zove, nešto VGX zuba. Ajmo mi da plivamo malo, aj svako nam treba kve za plivanje. Plivaj, plivaj, oli, plivaj, plivaj, jedi soli. Idemo, plivamo. Tu treba sam uvjeti neko ko bolje pliva, možda ko volinjaču. Blackpink se zove lig. Ja ću da isplivam, bar ćemo raditi misiju, ajde. Sad će ovaj krenuti da puca tu na 100%. Dok mi plivamo ovako, te će da nas... Vulpix? Kako zove ovaj? Iz kog crtanog je Vulpix? Znam da ima neki Vulpix, ali to je neka lisica, jel da? Dobro ime. Vidi ga, kakav slepac! Pa jedi govna, pusti me da plivam na miru. Bam, eno, pogodio sam ga, razvalio sam u žučnu kesu, znači. Pukla mu žuč odmah. Koliko sam ga pogodio? Evo, ovog sam pogodio lepo, bravo, ovo ću malo pojedemo trave. Ovog sam pobjegao u zadnji sekund iz rbuna. O, brate, 300 godina cooldown. Pazi, sad ću baciti ovdje i pravu njega, gledaj, bam! I onda ponovo bam i promašimo. I sad ovako bam i ovo promašimo. I sad bacimo ovdje, bam! I to je puknio, odličan, dobar! Dobar, hoćeš da probaš? E, nećeš, e, možda probaš, ali... U, Oli, stani! Pokupiš ti it, Oli! Oli, kreteno. Ajmo se nahilamo mi. Ajmo, ovdje ćemo nazad ovako, da brže izletimo iz ove bombi. Ovako, bam, bam, i ovdje smo ubili, taman tamo. I ovdje ćemo bacimo ovo, i ovdje ćemo pojedemo se na healom, ovdje ćemo iskoristimo štit, lepo, lepo. I ovdje ćemo pojedemo, to se nećemo pojedemo, ovdje ćemo da iskoristimo, ovdje tamo gori, onaj gori, sad ćemo ga dočekamo. Jao, goriš, prijatelju! Ovog smo ubili, dobro, on sam podmetno u stvari. Vazi ga, vazi, što bi on hteo zlatni ovaj, pa hteo bi zlatni, a vidiš što me ovaj udara, znači razvaljuje me, a umjesto da ubije ovog bika, brate. Aj, nek se vas dvojica ubijete, evo malog Joey-a da rangarimo, Joey jedi govna. A, ga moguš pogoditi? O, jo, kako sam ga razvalio! E, hteo bi, ali nećeš. Ba, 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 sve sam i porokao. Bravo, Oli, legendo, Oli, brate, više su me. Kaže, ja sam im majku pomilovao po glavi. Kako ih je razvalio, Oli, bravo, Oli, legendo. Smo dobili neku nagradu, ajde, ja mislim da je red da se... Nisam dobio ništa. Sam rešio quest, nisam trebao još da plivam. O, majko, mila, šta je ova zumba, šta mi radi ova zumba, ne mogu da verujem. Prosto ne mogu da verujem i zbog toga ću kupim još jednu kutiju. Ajde, dobijem onaj item. Ajde, dobijem onaj item, molim te, daj mi item. Please, daj mi neki dobar item. Ne helium kanister, ne! Ne ni zube vampirske, neću te iteme, brate. A, brate, uvijek mi daje krljave neke iteme, daj mi drugi neki item. Item, drugi neki. Ja sam kliknuo da kupim kutiju, se zapucalo, šta je bilo? Pukla zuba. A ja sam kliknuo da mi kupi kutiju, ono mi nije kupilo. Pazi, nestali mi gemovi.
Šta je on zabola zuba, majko mila, joj, pokvario sam zubu, ljudi, ne vredi. Kupili ste previše gemova i kutija i itema i zabranjeno vam je da otvarate sve do daljnjeg. Ali vama nije zabranjeno, dojete na Supreme Next Shop i kupite nešto od sjajnih proizvoda. SupremeNexus.com/shop, šolja samo 750 dinđi, majice, ljudi moji, školski pribor, sve ima. Samo nema kore od banane, to naravno ne prodajemo, ali možete kupiti u nevratnu šolju. Idite brzo poručite, ostalo još malo. Vidimo se u sljedećem klipu, budite dobri. Ćao! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio sa čakom i naručite naču majicu i kad buđa majice, crvene ili žute. Odmah!